današnjem odiranju ćete imati prilike da pogledate fantastičan prilog koji smo snimili za vas u hotelu Crown Plaza na vikendu venčanja. Posle toga vas vodimo do Barcelone da pogledate poslednju kolekciju Pronovias, da ne kažem Pronovias, fantastičnih venčanica i svih onih detalja koje možete iskoristiti za predivnu novu godinu i novogodišnju noć koja nam se bliži. I naravno, za kraj modiranja vam dajemo detalje od Paperija i Perija, ultimativni strend sezone, kako da sve to ukombinujete, da uvek budete zavodljivi, titravi i naravno maksimalno zmodirani. Modiranje u modno srce. Diranje. Upravo gledate modnu reviju koju smo za vas snimili na vikendu venčanja održanom u hotelu Crown Plaza, gde je bio jako veliki odziv poznatih ličnosti koje su se našle u ulozi mlade, da ne kažem najlepše haljine su nosile naše najpoznatije zvezde, a sa druge strane i naravno naše izuzetno poznate i popularne manekenke. Ono što je bitno je da svako može za sebe da odabere divnu haljinu, da li ste mlada i našli ste svog izabranika ili ste možda gošća ili ste dveruša, kuma ili već kogod je drag gost na venčanju. Obično se svi naravno potrude da uvek izgledaju maksimalno skockani, da kažem maksimalno izmodirani. Evo, mi smo se potrudili za vas da nađemo fantastične modele i da vam ih prikažemo. Vi ste naravno krajnji konzument i neko kome je sve ovo namenjeno da maksimalno uživate. Veselite se u ovim divnim danima koje nam predstoje i maksimalno se inspirišite za najluđu noć, da budete najlepši u najluđe noći. Modiranje. Upravo gledate čuvenu špansku kompaniju Pronovias, čuvenu kompaniju koja pravi venčanice i sve one detalje koji su potrebni za jedno fantastično venčanje. Kao i u prilogu pre ovog, na vikendu venčanja mogli ste da vidite fantastičnu kreativnost i da kažem da detalje Pronoviasa možete naći i u Beogradu u određenim radnjama koje se bave prodajom venčanica. Pronovias je čuvena kompanija iz Barcelone koja za svoje revije uvek angažuje svetske top modele i revije naravno uvek izgledaju kao bajke, uvek su vrhunske teme, da kažemo evropska varijanta Victoria's Secret, samo što su naravno u pitanju venčanice i gde su devojke i uopšte svi modeli maksimalno obučene, a opet s druge strane jako puno kreatorske mašte je, što se kaže, prikazano, jer kao što možete da vidite, ove haljine i venčanice su potpuno drugačije od nečega što ste navikli na neki način da vidite na klasičnim venčanjima i ovde upravo svaka devojka koja pronađe neki model na ovoj reviji ili uopšte u fantastičnoj kolekciji izgleda bukvalno kao vila. To su čuveni detalji koje možete pronaći i maksimalno se inspirisati. Mi smo vam zato danas i odabrali ovu divnu reviju u upravo ovako divnoj svečanoj atmosferi u kojoj se nalazimo. Uživajte, maksimalno se izmodirajte i budite
sretni i zavodljivi. Modiranje.
našem odirenju vam upravo dajemo predlog jednog od maksimalnog trenda sezone, a to je naravno papirje i svi oni detalji na kojima se papirje koristi. To naravno može biti obuća, mogu biti odevni predmeti, aksesori za minđuše, apsolutno svi oni detalji, da kažem sve vrste nakita, apsolutno papirje je zaživelo kao modni trend i prosto više ne postoji u modi ograničenje. U budućnosti ćemo svakakve materijale imati prilike da vidimo i prosto kreatorskoj mašti nema kraja. Ovi detalji naravno su u svim svetskim kompanijama, sve svetske kuće, Praga i Miu Miu Prednjače. Mi smo odabrali za vas danas fotografije gde možete vidjeti čuvene svetske modne ličnosti, blogere, blogerke i sve one koje su najpoznatiji u svetu mode, a i ne toliko poznati da nose upravo detalje od papirja. Mi smo se potrudili danas da vam damo divne predloge. Možda vas nešto od ovoga inspiriše i odaberete upravo da ovakav neki model sebi pribavite, možda već imate nešto kod kuće, možete da uzmete i čuveno marabu perje koje se koristi za razne maskembale i uopšte bilo kakve partije gde je obično naglašen dress code i naravno možete se inspirisati i izgledati najluđa u najluđoj noći i uvek biti zavodljivi i drugačije. Sve je na vama, mašti na vodi, kako se to narodski kaže. Uživajte i maksimalno se izmodirajte, modiranje u modu srce, diranje. We'll be right back.